Have you ever felt? Are you listening? Damn. Pozdrav drugari i drugarce. Dobrodošli nazad na moj channel. Gdje ćemo da igramo Crystal Maiden. Zato što je Crystal Maiden najbolji sport koji postoji u Dota 2. Zašto pričam kao retard, nemam pojma. Ali, nije davno bilo, nisam snimao nikakav gameplay, da kažem, pa bar jedno 4-5 dana. Bar ja tako mislim, sad ako je i više ili manje nema veze, ali 3-4 dana znam da nisam izbacio ni jedan gameplay. Ja mislim da je više. Snimao sam one treninge i onda... Definitivno treba poprave ovu vodu u replayevima. I onda kako se zove... Posle toga sam napravio pauzu jedno 3-4 dana, nisam ništa snimao. Iskren da budem, malo sam, da kažem, odmarao od cijelog interneta, ne samo snimanja i Dote, nego bukvalno ono, od cijelog... Celog interneta, kao što sam rekao, znači nisam toliko blejao, zato što sam ja, potreban mi je bio taj neki, da kažem, odmor, po znacima navoda. Samo... moram malo pijem vode. Sve u svemu, sad se vraćamo normalno, sve će bude okej, nemojte ništa se brinuti. Bukvalno, bar jedno, kažem, 4-5 dana nisam uopšte igrao Dotu i kada uđem ponovo u Dotu, to je neverovatno koliko ne znam da igram. Zato što imam osjećaj kao da nisam igrao 3-4 meseca, a ne 3-4-5 dana. Tako da, rekao, ajde kao uzet ću Crystal Maiden, ono, opušten game. Igram polako, ono, suportujem tim i to. Imali smo Shadow Shamana na midu, što mi se nije sviđalo. Uopšte. Zato što ono, mislim, Shadow Shaman na midu. Ko još igra Shadow Shamana na midu, mislim, stvarno. Zez. Inače, Vardovi, samo Vardovi, ovaj game. Baš sam se uneo. Tako da... Eto, i neću u ovom... Replay objašnjavati puno o Crystal Maidenci, njenim skillovima, item buildovima itd. Što se tiče item buildova za Crystal Maidenku, nekako je to već klasična priča da idete na bukvalno iste iteme, ono Glimmering Cape, Aghanim Scepter, Black King Bar i tako, ono, klasika. Naravno ne da rašujete na te iteme zato što jednostavno treba da budete tu da suportujete vaš tim. Kad god je to moguće. I mnogo sam crkao u ovom gameu. Mislim, ne mnogo, ono prosečno. Koliko Crystal Maiden uglavnom ima smrti. Ali dobro, onda sam otišao malo, čisto ostavim Morfu lane da bude sam i ja isto dozmem malo experience-a na neutralne kripove. Da, ono što sam teo da pričam jeste da izbacio sam juče videoklip kako da se enabluje konzola u Dota 2. Inače, šta je konzola? Konzola je ovo. I onda tu kucate razne komande koje vam mogu biti od koristi. Znači, nisu nikakve šifre da se razumemo, nego su jednostavno to je dozvoljeno i ne znam da li je dozvoljeno tačno kompetitivu. Iskren da budem, to nemam pojma, ali znam da je dozvoljeno u pubovima i da apsolutno se to ne gleda kao neki cheat, nego jednostavno kao neke komande koje mogu da vam pruže bolji i lakši gameplay, tako da nemojte da se plašite ili nešto slično, sve je to normalno. Onda sam pokušao da sam zakasnio za sekundu da pulujem. Šta da kažem, tako sam napravio video kako da se prvo enable je konzola ili vam ga upali, omogući itd. Zato što
ljudi koji tek uđu u Dotu, znači po prvi put, iako nikad pre nisu imali uključenu konzolu, neće imati ni sad. Tako da sam napravio jedan kratak video gde objašnjavam kako se to radi. Već imam video na engleskom kako ne bloditi konzolu, ali jednostavno za ljude koji ne razumaju engleski, koji su počeli odnedavno da me prate možda itd. S obzirom da imam preko 600 klipova na mom YouTube kanalu, mislim da apsolutno nema nikakve šanse da se uopšte nađe, to je da vam uopšte padne na pamet da ja imam taj video klip ili nešto slično. Stoga, ja nisam mogu da veram. Ovo je mis za misom. Mada sam, ne mislim da sam ovdje crkva sad. Da. Šta sad da kažem? Za konzolu. Tako da sam napravio taj kratak video gde možete da vidite to. Kako da uključite konzolu, kako da sklonite onog ćelavog lika sa početka Dote. Sad mislim da u Reborn ne postoji više taj ćelavi lik. Ali, ajde, ostavio sam taj kako se zove... Da. Ostavio sam taj kako se zove... tu komandu, da kažem. Naravno sam crkao ponovo. Uopšte ne znam zašto sam išao, iskreno da budem. Vidio sam da morf ne jebem živu silu. Nemam pojma zašto sam otišao, tako zašto volim nekada da fidojem i da budem noob. Ali to je za ljude. Šalim se, ne, stvarno, kad ne igram Dotu 3-4-5 dana, ono, bukvalno imam osjećaj kao da nisam igrao pola godine Dotu. I onda, tako se glupiram, radim neke poteze kao da prvi put u životu igram. Ali to nema nikakve veze. Bitno je zabaviti se, jel tako? Ne igramo mi za 6,5 miliona dolara kao profesionalni timovi. Ne, ne. Mi igramo samo da se zabavimo. I apsolutno ništa više. Tako da se opušteno se cool. Nisam se uopšte puno nervirao u ovom gameu kogu god da sam imao neki glupi potez za divno čudo, pošto obično rageujem. Ali okej, bilo je super. E sad, u tom videu gde sam pričao za konzolu, samo da vidimo da ovdje će sad biti onako neki fajtić. Malo mu ga damo po drugom, po prvom, malo right klikovi, levo desno i double kill za morflinga. U deskripciji imate komande koje možete kucati u konzoli, ja sam ostavio tamo u deskripciji, tako da bukvalno samo copy-pastujte i pročitajte, napisao sam za svaki šta znači i šta radi. Tako da može da vam olakša dosta gameplay, veoma veoma korisno za početnike. I to bi bilo to što se tiče te konzole. Posle, sljedeći video koji će spadati u Dota 2 tutoriale, da kažem, će biti kako skinuti i instalirati Dota 2. Moram da kažem da ponovo i taj video imam, kako se zove, već na mom kanalu. Sad ću definitivno da ubrzam, ono kao... Odlično. I taj video isto imam na engleskom jeziku, čak to mi je i video koji ima najviše view na mom kanalu trenutno. Jej. Ali opet kažem, na engleskom je i traje poduže, nekih 11-12 minuta, tako nešto. Snimljen je pre godinu i po dana. Tako da imate taj video, ali opet isto obrazloženje zbog ljudi koji ne razumeju engleski i eventualno zbog toga što sam počeo da snimam na srpskom. Jednostavno sam želeo da napravim i taj video, da tako kažemo. Mislim, ovdje Crystal Maiden koji bez buca, jedva smo ga stigli. Još sam i uzu kill ovdje. Yay! I got a kill! I'm a monster! Look at that gold! Koliko sam bogat, eto što sam vruć. Eto što sam vruć. Eto što sam, eto što sam, eto što sam vruć. Pijem mnogo rakije, pa me boli žuč. Eto što sam, eto što sam, eto što sam vruć. Jedna pesmica, onako koja duboko prodire.
i ima baš onako dubokumno značenje. Nadam se da ste uživali. Nego da se mi vratimo na Dotu, ljudi. Šta radimo ovdje? Ovdje radimo ono, popizdeo sam na bot lane, tako da idem na top da gankujem i odem top i ovi opet dođu gore. To je taj rad u Doti. Tako da ovaj... Sad blejimo u šumici. Čekamo potencijalni gank. Ili nešto slično. Tako da sljedeći video, kažem, koji će spadati u Dota 2 tutoriale će biti kako instalirati, to je skinuti i instalirati Dota 2. Mislim da će isto biti od velike pomoći. Ono što planiram da radim jeste u budućnosti, ovo sad sve pričam što se tiče Dota 2 tutoriala, su vardovi, znači postavljanje vardova, pokazivanje onako solidnih mesta, čak što više dobrih mesta za postavljanje vardova, divardovanje, pulovanje kripova, blokiranje kripova, stekovanje kripova i na kraju najveći video koji ono čekam već da srede taj, tj. Ovaj reborn, pošto je ovaj game iz reborna, ovaj, da mogu da napravim Dota 2 za početnike, verzija 2015. Zato što jednostavno sam prošlu verziju pravio 2013. godine i ovaj... A, da sam mogu da uzim kill, nemoj da verim. Ovaj, tako da mislim da je vreme da napravim novi. I sad kao što sam već rekao, čekam samo da se reborn sredi, pošto ne želim za sada pravim. I dalje ima bugova, i dalje ima neke stvari koje treba da se poprave. Ovdje me liko suši, ovaj. Tako ćemo da ubrzujem, sam mrtav, nadam 20 sekundi, bla bla bla. Evo nas. Ovaj, tako da taman dok taj video bude bio gotov i sve to, bit će kako se zove tih manjih tutoriala. I kad malo bolje razmislim, sad će onako teći perfektno. Zato što prvo ćete imati video haos. Haos, koliko sam crkavao ovdje u veoma kratkom vremenskom periodu. I tako da ćete bukvalno imati video kako skinuti i instalirati Dota 2, pa onda bukvalno po redu idemo kako da enablujete konzolu i da ukucate sve te kodove i ostalo što vam treba. Posle toga tipa ići će posljednje vardova, pulovanje, blokovanje kripova itd. I onda posle toga kompletan onako tutorial za Dota 2, to je za početnike kad reborn bude gotov. I onda bukvalno idete redom i gledate sve to i pokupite mnogo, mnogo informacija korisnih koji će vam pomoći ovaj, da igrate Dota 2 bolje. I eto, to je onako, bukvalno slučajno ispalo, to nisam planirao da baš tako bude. Ali ovaj, što da ne, ja mislim da će biti mnogo dobra stvar. Da gledate onako jedan po jedan tutorial ono kako bi trebalo da idete, zašto je glupavo recimo, dobro, trebao sam prvo izbaciti video kako skinuti i instalirati Dota 2, a ne za konzolu, ali nebitno, to je to. Tu će biti ovaj, jedan i drugi video u, nije veliki razmak, da kažem, i onda posle toga ide se onako kako bi trebalo da ide, a ne, na primjer, da sam prvo napravio za vardove, pa ne znam, za pulovanje kripova, pa onda kako enablovati konzolu, pa onda kako instalirati Dota 2 i onda na kraju, ne znam, blokovanje kripova ili divardovanje ili tako nešto. Bukvalno onako nema neke logike da tako pravim ovaj videoklipove, tako da mislim da je ovo sasvim solidna kombinacija videoklipova koje će biti. Po redosledu onako i sve fino, super. Tako da, nadam se da ćete uživati, da ćete pogledati te videoklipove, zato što zaista će biti dosta, dosta korisnih stvari, počeš i od to, od te konzole koja stvarno može da vam olakša sve. Ovaj, tako da to je to. Što se toga tiče, naravno, između tih klipova bit će gameplayevi, replayevi, šta već. Vidjet ćemo, sad sam jednostavno odlučio da napravim ovaj replay, to jest da snimam ovaj replay, zato što
nisam snimao, da kažem, danima i ovaj, imam, kao što vidite, dosta toga da pričam. Pa jednostavno nisam teo da igram live game i da razmišljam o gejmu i da, da failujem ili nešto slično previše. Ovo je bio dobar ulti. Dosta damage-a sam naneo, ovo jedva je došao da pukne eko slam. Faktički je wasteovao zato što smo svi preživeli. Ovaj... Da, to bi bilo to. Onda šta još imam da kažem što se tiče tih tutoriala. Ne znam, eto, vama isto ostavljam mesta za razmišljanje i za maštu, pa ako vas nešto zanima u Dota 2, slobodno napišite dole u komentarima, pa da mogu da ubacim i te neke vaše zahteve što se tiče tutoriala. Tutoriala, kako glupo zvuči. Ali, ovaj, sve o svemu, znači, ako vas nešto zanima, slobodno, a nisam trenutno naveo šta će sve biti, slobodno ostavite dole u komentarima pa ću ovaj, da napravim i tako nešto, što da ne. To isto nije nikakav problem. Primetio sam da u klipovima, dobro sad, pošto je replay pa ne dira miša, ali evo, slušajte sad ovo. Znači, čuju se klikovi, ne znam zašto. Stvarno ne znam zašto. Možda zato što je mikrofon okrenut ka desnoj strani. Pošto je sa slušalica pa na desnu stranu, a miš mi je sa desne strane, pa onda nekako možda zbog toga prikuplja te klikove koji me strašno nerviraju. Pokušao sam i ima opcija u Audacity, u programu u kojem trenutno snimam svoj glas i sve to, da uklonim te klikove, ali... Nažalost, nisu baš potpuno nestali, možda se malo samo uklone, ali ne toliko koliko bi ja želeo. Tačnije, ja ne bi želeo da se uopšte čuju ti klikovi, ali šta sada radimo? Ali ispratimo fight. Tako da ovo je bio dobro team fight za nas, sve o svemu šta se treba da kažem još za te klikove da mi je stvarno žao, ali opet, pošto više ne koristim stari mikrofon i nemam pojma kako se na starom mikrofonu to nije čulo, ali dobro, stari mikrofon ima dosta drugih bugova koji su me nervirali. Tipa jako je skupljao spoljašnu buku, svaki put kada udarim u sto ili nešto, pošto je to je bio onaj stoni mikrofon. I tako se meni krešovala Dota. Au, majko moj. Koliko sad? Nekih 4 minuta. Tako nešto. Divno. Ajoj. Izvinjam se zbog ovoga, ali ono, tako dođe vreme kada se Dota 2 Reborn krešuje. Ali vratio sam bukvalno, kao što vidite, ništa ne propuštate, nastavio sam tačna minuta i sekunda, sve super. Ali to me nervira u replay-u, morat ću prestaniti da snimam ovaj replay u Dota 2 Reborn. Kad snimam normalan game, nikad ništa mi se nije desilo, hvala Bogu, u Rebornu, ali ovo je ono kao kad skinete piratsku igricu. Šta ne znaš šta je piratska igrica? Da. Šalim se, naravno, svi znaju šta je piratska igrica u Srbiji! Srbija! I sve o svemu, krek ne valja ili nešto. Mislim da krek kao droga, krek i to ne. Ajde, natavljaj, danas te mislim sve, evo moj. Sve o svemu, krek ne valja i onda ono kao stop responding i izađi vam iz igrice automatski. Hteli vi to ili ne? Ja ću ovo da ugasim. Tako da to se upravo desilo sa Dota 2 Reborn. Možda se sjeća malo pre,
Pre 5 minuta sam pričao da koliko sam golda dobio u istom trenutku i koliko para imam trenutno. Tako da, ne znam da li će, nadam se da mi neće krešovati na isto mesto kao i prošli put. Malo pre, a to, taj deo se približava. Čuo sam haste, krenuo sam gore na top. Tako da, ne znam šta da radim. Aj, manuću ga, valjda se neće krešovati ponovo na isto mesto. Ne mogu tačno se setim gde je, zašto sam se zapričao, bio, ne znam šta sam pričao, super sve. Ali ajde. Sve da, sve o svemu pričao sam o International, ukoliko su mnogo bolji gejmovi bili. Ukoliko ste, ukoliko niste gledali International, onda, šta vam kažem, propustili ste nevjerovatno dobre partije, a ukoliko ste gledali, onda znate o čemu pričam, zaista dosta je bilo dobrih gameova. Mnogo bolje International nego prošle godine International bio užasan, a ove godine mogu reći da je bio jako dobar. Tako da, ja sam zaista uživao u gameovima. Nisam gledao sve, neću da lažem. Bilo je previše gameova, bukvalno je svaki dan počinjalo u 6 popodne pa do 5-6 ujutro. Znači, ono, oko 10-12 sati je sve to trajalo i zbog toga, normalno da nisam gledao sve. Previše je to bilo mečeva za gledanje. Kako les hitujem, kao Rambo je, da. Sve sam omašen. Da postoji takmičenje u ko omaše više les hitova, ja bi uzao platinu, ne zlato, nego platinu bi uzeo je. U nekim situacijama stvarno let's hit on ko pravi. A ovo se zove maraton oko rune. Što više krugova obiđete oko rune, to je bolje, znate. Onda bude jače, daje vam više damage. Lol. Mesto sam otišao na mid. Da probam da pomognem. Ali dobro, znate kako, dođe vreme. Kada se failuje. To je sasvim okej. I tako sam ja tu umreo. Da. Ali sam se ponovo živeo. To nije fantastično. Ne, bez nekog hejta za ovaj game, stvarno sam igrao u nekim situacijama očajno, nego bože me sačuvaj. I neću da se vadim na to što nisam par dana igrao Dota itd. Jednostavno treba uvijek da imate u glavi kako treba da igrate. Ali bio sam dobar support. Vardove smo imali uvek. Čak sam uspio i sebi da uzmem neke fine iteme. S obzirom da imam samo jedan kill i 25 less hitova. Itemi za 24. minut su sasvim solidni. Tako da, ono... Ja sam, mogu reći, zadovoljan. Što se tiče itema i ostalog što sam uspio da uradim za ovaj period. Sam treba nešto kažem za International. Da, ne znam da li ste, sad to je za one koji zaista prate International. Aoi 2000, takav mu je nik. To mu je nik tačnije, igrao je za EG, oni su sada osvojili International 2015. Ili on ga peti po redu. Je kikovan, znači njihov tim, to je njegov tim, tačnije kapiten. PPD je kikovo ladno lika koji je osvojio zajedno sa njima International 2015. Nikako mi to ne ide u glavu. Da postoje toliko očini ljudi. Znam da dosta ljudi hejtuje tog lika, tog PPD-a,
Zato što je, ja mislim, on... Onako jedan od najočajnijih kapitena koje postoje u timovima. I umjesto njega, na njegovo mjesto dolazi Artizi iz Secreta. Tako da, eto, to su neke novosti za koje ja trenutno znam. Isto takođe, šta sam još čuo, ne mogu sad setim za International. Otišao sam nazad i vratio sam se u ovoj situaciji zato što sam jako squishy, da sam ostao, možda bi se fokusirali na mene i ubili me, a nisam imao dovoljno mana za ulti, pa sam se čisto vratio i sačekao da dobijem mane za... za drugi, da se vratim i zamrznem embera itd. itd. Čisto da imate to na umu, da to nekad je skroz okej raditi. Kako na mene pada svaki put to... To je haos. Ovdje nisam znao da li imam na Yuls ili da pravim Egan u Scepter ili... Šta već, na kraju sam napravio Glimmering Cape. A, to je bug. A već sad se promijenilo tek. Šta sam još čuo za International, ne mogu sada da se setim. Obično posle svakog Internationala igrači menjaju timove, prelaze iz jednog drugog tima, bla bla bla, kao fudbal i ostale gluposti. Kažem, taj rooster se dešava i onda... Ali ne mogu da se setim šta sam još čuo, znači to znam da je Aoi 2000 koji igrao za Evil Geniuses, koji su osvojili, ponavljam, ovaj International kikovan strane PPD-a i na njegovo mesto dolazi Artizi i nije mi tačno jasan taj mozak, ali ajde, s obzirom da je Artizi carry. Imaju Sumaila koji je isto carry, imaju Fira koji je isto igrao carry-a i sad bi, koliko sam ja provalio, Fira bi trebalo da igra supporta. Ne, kako će to da bude, kako će to da ispadne, nemam pojma. Ali ne znam, totalno mi je to sve onako bez veze. Šta se dešava sa ostalim timovima, nisam se iskren da budem nešto raspitivao, kažem, googlao da vidim ko prelazi u koji tim i da li uopšte neko prelazi u neki drugi tim itd. Mada bit će sve to, bit ćemo na vreme, da kažem, informisani. Onda smo izgubili troje, ovaj deo mi je delovao kao jako očajan, zato što, šta ja znam, na glupost su nam crkla trojica i... Ajde, Slark je... Sve on teleportova, jeste. Ovdje sam bacio ulti. Evo sam failovao, nisam procenio to sami. Ovdje smo nastavili da jurim, ubili smo dvoje, Shakera i Phantom Assassin. Mislim da smo ovdje navatali i... Da, Wyverna smo navatali, zašto je dosta spor. Morph išao na shotgun, koliko ja znam, tako? Da, ima je lepe iteme. Skadija i shotgun varijanta, 30 minut, nije toliko loše. Ali dobro. Sve o svemu... Ajde, kažem čisto kako sam igrao ovaj game. Fokusirao sam se stvarno na support gaming, da kažem. Ono, kažem, maksimalan. Sa Crystal Maidenkom je užasno lako krasti killove. Bukvalno užasno lako. Samo treba da maksujete prvi. I to je sve. Bukvalno sačekajte samo da
Nekom ostane malo health-a. I damage, 250 damage-a. Fin range i sve. Tako da ako hoćete da nafarmate maidenku, možete, imate dve mogućnosti. Prva mogućnost je da maksujete prvu. I da, ovaj, kako su fini ovi ljudi. I da krajete killove sa prvim. I druga varijanta jeste da maksujete drugi i da ovaj, jednostavno budete u džungli i da farmate. Zato što drugi je za kripove fantastičan, zato što 10 sekundi su kripovi zamrznuti. Overtime damage, ovdje piše za hero, total damage je 300. Hero duration 3, creep duration 10. Postavljam da isto 300 damage maksimalno, samo što traje 10 sekundi. Umesto koliko je na heroja, se izvinjam ponovno, 3, tako, da. 3 sekunde na heroja, 10 sekundi na creepa. Cooldown je, opet moram pogledam, ja se izvinjam, 6 sekundi. Sasvim solidno, znači možete da farmate šumu sa tim i tako da dobijete neke iteme. Mada, opet kažem, onda niste toliko u team fightovima ukoliko farmate džunglu. I meni ovde nije bilo u cilju ni da kradem killove, niti da farmam džunglu, bilo mi je u cilju da budem sa timom i da ovaj, da pokušam što više da pomognem. Do prvih, da kažemo, 20 minuta Crystal Maiden, sa Crystal Maidenkom možete da gankujete i bukvalno svaki kill, svaki gank možda se pretvori u kill u vašu korist, zbog određenih skillova koja ona ima, tako da to imajte na umu. Posle 20. minuta je već malo teže, s obzirom da određeni heroji dobiju iteme i postanu jači, pa je malo teže da, kako se zove, da uzmete kill. Ali sve u svemu i dalje je jako jak support, pogotovo kažem ako imate dobre iteme. Da, Blink Dagger je jedan od isto, da kažem, common itema koje kupujete njoj, međutim ja ovog puta nisam išao na Blink. Ne znam za koje ih tačno razloga, išao sam eto na Glimmering Cape, napravio sam ovaj Scepter, Gold Scepter, ja. I onda sam hteo da idem na Aghanim. I ovdje sam ovaj, umro, ali dosta damage sam napravio. Morat ću da ubrzam zato što sam mrtav. Ako sad sam živ. Ovaj, dosta damage sam napravio pre nego što su me ubili. Sad ako gledam, ne znam da li sam imao Go Scepter ili Glimmering. Mislim da je Go Scepter bio na cooldownu, a Glimmering Cape nisam stigao da na vreme uđem u njega i da pobegnem. Ili nešto slično, zašto je Shaker svakako bacio Echo Slam, ja sam imao tipa best health-a, tako da. Poštujete, imam samo jedan kill, umro sam 7 puta, to stoji. Ali zato imam 20 asistencija, što znači da sam poprilično bio od 48 kilo ukupno 20 asistencija, znači bio sam, da kažem, da zanemarimo one single killove, ali bio sam sigurno više od 50% team fighta, što naravno treba da bude tako. Ovdje sam razmišljao da li da bacim ulti ili ne, ali nisam teo da ga vejstujem, još mislio sam da su previše daleko ili nešto, ali eto, još jedna asistencija. Trenutno imam 21 asistenciju, što je dobra stvar. Čisto, na primjer, kada igrate supporta i nije bitno koliko imate smrti, ako vama stoji brojka na asistencijama veća, znači tipa tako preko 20 ili nešto, onda ste radili dobar posao. To je najbitnije, znači da ste ipak bili u tim fajtevima i da ste doprineli bar nešto, da ste naneli neki damage ili bla bla bla. Ali ukoliko imate jako puno smrti i nemate puno asistencija, to je već onda druga priča.
Ja ovo je isto bio fin ulti. A, Ember Spirit je naravno kidnuo. Ovaj, tako da, eto, u suštini nemojte da previše, ono, život supporta je težak, mnogo ćete crkavati, pogotovo ako imate nekog squishy supporta, da se igrate nekog jako squishy supporta kao što je Crystal Maiden. Ovaj, ali naravno, opet, ima i toga da treba znati igrati. Primjer, ja ne znam Crystal Maiden da igram toliko dobro kao što recimo znam dobro da igram Lyana, Disruptora, Licha, kojeg još supporta. Ne mogu tačno da se sad setim koga još od supporteva igram fino. Tako da, eto, Crystal Maiden mi nije jača strana supporta, iako je volim, zato što ima abnormalno jake spelove i jako je dobro. Bukvalno, kažem, u prvih 20 minuta bilo ko da ide, to jest bilo koji gank da se dešava, veoma velike šanse su da uzmete kill u vašu korist, normalno. Ovde smo ga opet namatali, opet je pobegao sa tim. Šek je napravio refresh, nisam znao da ima refresh. No to je, smo mi bukvalno sad njih tu satrali u čašak i da. Šta god? Da, to je to. That's the end of the game. Tako da, eto, otprilike znate neke moje planove što se tiče snimanja u buduće. Ovaj, bit će tih nekih tutoriala koji će opet, ponavljam, biti ovaj, dobio sam item, jej, ovaj, koji će biti dosta fini za početnike i sve. Čim se sredi Reborn, pravim taj veliki klip. Između tih tutoriala bit će normalno gameplayeva i replayeva, tačnije live gameplayeva i replayeva. Ovo je bio game sa Crystal Maidenom, nadam se da ste uživali, malo smo, eto, popričali, to jest u suštini ja sam pričao sam sa sobom, zato što sedim ovde u sobi gde nema nikog, itd., ali to nije bitno uopšte. Ako ste vi uživali, ostavite like i podelite ovaj video, mnogo bi mi značilo, i subscribeujte se ako želite da vidite još Dota 2 na mom kanalu i da naučite nešto noobovi jedni. Sam se naravno volim, ja vas, niste vi noobovi, svi smo mi noobovi. U početku Dota 2, pa i kasnije. Šta ja pričam, uopšte ovaj game sam odigrao očajno. Ali imao sam dosta experience-a. Ako gledamo za Crystal Maiden, skoro 500 experience-a po minuti. Je super stvar, 18. level. Nisam najgori, definitivno. To je cool. Tako da, hvala vam još jednom što ste gledali.